Ako volite jela koje se tope u ustima, onda je ovo pravi recept za vas. Ova dimljena butkica u aromatičnom sosu sa povrćem je zaista preukusna. Pre svega, 2 osrednje butkice idu na kuvanje. Kuvaju se nekih 20 minuta. Dok se butkice kuvaju, prelazim na sečenje povrća. Krećem sa sečenjem krompira, bit će vam potrebno oko 7-8 krompira. Vidjet ćete koliko je samo ovo jelo ukusno, kada ga degustirate imat ćete utisak kao da ste u nekoj najboljoj kafani. Sada sečem šargarepu na osrednje komade. Biće vam potrebno 3 šargarepe. Pa prelazim na sečenje celera, također na osrednje komade. Crni luk sečem nešto krupnije. Butkica je kuvana, ostavljam je po strani da se hladi i prelazim na pravljenje sosa. U tigan sam sipala malo ulja i dodajem 3 kašike brašna. Zatim sve to dobro promešam da razbijem grudvice. Za sve detalje, kao i pisani recept i nutritivne vrednosti, posjetite sajt eninakuhinja.com. Sada postepeno dodajem 400 ml hladnog mlijeka, ali u stalno mešanje kako se bešamel ne bi skrudvao. Sos treba da dobije određenu gustinu i kuva se nekih 2-3 minuta. Sada dodajem 2 kašičice rena, tako da će to dimljenoj butkici dati poseban aromatični i miris i ukus. Dodajem malo soli, crnog mlevenog bibera također, pa opet sve dobro promešam. Na kraju dodajem i 2 sitno sečena čena belog luka. Isključujem vatru i sos je gotov. Butkica je ohlađena, sada meso odvajam od kostiju. Sečem na sitnije komade. Također možete ukloniti kožu skroz. Ja sam ostavila jedan manji deo kože kako bi pustila svoju masnoću i jelo bilo još ukusnije. Kada je butkica nasečena, prelijem je prethodno napravljenim bešamel sosom. I sve dobro promešam. Ovo jelo je zaista fantastično, uvek me je svako pitao za recept i nestaje sa stola vrlo brzo, a idealno je kada vam dolaze gosti. Sada unutrašnjost pekača oblažem sa malo masti. Stavila sam 2 kašičice, tako će jelo biti još ukusnije i pikantnije. Prvo stavljam butkicu u bešamel sosu. Sada ću začiniti malo povrća. Stavljam 1 kašičicu soli, kašičicu i po suvog začina, malo bibera, suvog peršunovog lista i stavit ću oko 30 ml ulja. Sve to dobro promešam, a zatim prebacujem u zemljani pekač, sipam preko sečene butkice u sosu, dodajem 150 ml vode, poklapam i ide na pečenje na 180 stepeni oko 2,5 sata. Nakon 2 sata pečenja sklanjam poklopac i ide u rernu još pola sata kako bi bilo fino i lepo zapečeno. E pa dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Enis Delight za još puno ukusnih i kreativnih ideja. A mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim interesantnim receptima. Napravite ovo za praznik i oduševite sve za vašim stolom. Prijatno!